Pa ovakav događaj je važan za game dev industriju zato što pokazuje našim mladim ljudima da postoji šansa da dođu i ispune svoje snove, to je pod jedan, pod dva, da se lepo zabavljaju i na kraju da vide plodove svog rada i da uživaju. Ovo daje priliku novim nadama u Srbiji da isprobaju game development u malom u suštini. To je vrlo kompresovan način da iskuse sve izazove na koje mogu naići u AAA studijima, na primjer, ili kako krenu svoju indie avanturu. Znači, to su rokovi, to su kako izabrati koja ideja je najbolja, kako izabrati koja ideja ne odgovara, šta da radite ako ne možete da stignete da implementirate vašu ideju i u suštini šta da radite ako se ne slažete sa svojim, ako dođe do neslaganja u timu, kako najbolje da rešite to neslaganje i da produžite dalje. Preporučio bih mnogim mladim programerima, 3D modelerima i animatorima, pošto je ovo sjajan način da oni upoznaju nekog novog, steknu neko novo iskustva i takođe da sagrade neku svoju karijeru za budućnost, da i da upotpune svoj taj neki portfolio. Želimo da se spojimo sa ljudima koje ne znamo još uvek, koji su novi možda, koji se nisu sad izdvojili i pojavili i tako dalje. Želimo da ih uvučemo, da kažemo, u društvo ovo u kom stvaramo nešto i želimo da oni budu u atmosferi koja im odgovara da stvaraju što više u budućnosti kako bi oni uvukli nove ljude u tu celu stvar. Dobru video igru pre svega čini precizan game design, dobar narativ, ali ono što mi povezuje sve to i obuhvata jeste emocija koju proizvede igra i koliko god sitna igra bila i dalje nešto što će da me povuče da se emotivno založim. Gaming entuzijastima bih poručio da igraju igre, da se iznenade slobodno igrama koje ne znaju, koje možda nisu nikad mislili da bi igrali, da dopuste da ih ne skupe samo vesti o igrama koje čekaju, već da probaju da malo uđu oni nepoznati deo koji možda nisu nikad mislili da će probati, da daju priliku stvarima koje inače ne bi možda voleli da igraju ili bar mislili da ne bi, i da dođu na ovakve događaje, čak i ako neće učestvovati, da dođu, da vide, da budu u tome, jer nema ni jedne loše ideje, obično je samo situacija nekako možda nepripremljena za to što hoće, tako da rekao bih da budu malo otvoreniji kad game developerima, da dopuste da pričamo s njima, da vidimo šta oni imaju da nam kažu i šta mi imamo da kažemo njima. Pa, ovaj tim smo sklopili isključivo za ovaj game jam prvo i prvenstveno, ali s obzirom na to da su vrlo dobre kolege, vrlo smo se lijepo skontali, nismo se ni u jednom momentu svađali i slično, mislim da ćemo se sastati, ako ne za naredni game jam, barem za bilo kakav projekat koji može da se nazove pravljanjem igara u tom smislu. Samo se prijavljujte koliko god puta ispadne loša igra, ispašće jedna koja će biti dobra kao što se nama desilo sada i to će biti pogodak onaj pravi. Video igra treba da bude laka da se nauči, teška da se savlada i najbolje igre su one koje ne mora niko da ti objasni, nego samo možeš da uđeš da igraš koliko god bila teška da ti želiš da je pređeš. U suštini nemojte nikad odustajati i glavna stvar je da se samo dođe do tog cilja i da se napravi neka osnovni core loop, ma koliko on jednostavan, nekad je jednostavno najbolji u suštini. Budućim kolegama i studentima i srednjoškolcima bih poručio da budu uporni, da slede svoje snove i još jedan put da budu uporni i pre ili kasnije uspeh će doći.